toga da se vidi kad se okrenem iza sebe, jel? Tako da, lepo je što smo ovde, pošto sam dobio određeni scenarijo od naših budućih saradnica, a vi to verovatno već znate, ja ću, dakle, ovu sednicu otvoriti i predložiti sledeći dnevni red. Prva tačka je izbor predsednika, druga tačka je izbor zamenika predsednika. Treća tačka koja nema ovde možda bude razno i možemo da se upoznamo i da promenimo po nekoliko kurtoaznih ili, ne znam, malo drugojačijih rečenica. Pa ću ja sada, evo, poštujući tu proceduru, začutati. Da. Sednici nije moguće. Odlično. Da, zato što je ovo sednica koju saziva novo izabrani predsednik Skupštine, gospodin Orlić, sa namerom da konstituišemo odbor. I poslovnički su određene tačke, to je izbor predsednika i zamenika. Odlično. Hvala vam. Evo, nema na čemu, ali eto kao... Više nego validna i kvalitetna intervencija. Tako je. Hvala najlepše. Nema na čemu. Izvolite. Mislim, Bakarec. Dobar dan svima. Da, dobar dan svima. Znači, shodno ovom dogovoru koji je postignut pre konstituisanja Skupštine, znači, dogovoreno je da će mesto predsednika, to je prva tačka, dakle, pripasti shodno dogovoru Narodnoj stranci. Narodna stranka je rekla da će to biti gospodin Siniša Kovačević, pa bih i formalno hteo da za predsednika odbora predložim uvaženog gospodina Sinišu Kovačevića. Hvala lepo, dakle, gospođe i gospodo, ko je za ovaj predlog? Glasat ćemo dizanjem ruku, tako su nam rekli na ovom prvom sastanku. Dobro, hvala lepo, da li je ne... Samo izvinite da prebrojimo. Samo da je žene... Tako je, tako je. Koliko 16. 16. Dobro, dakle, 16 je glasalo za. Da li je neko protiv? A ja ću shodno porodičnom vaspitanju uzdržati svoj glas, tako da konstatujem da je Siniša Kovačević, da govorit ću o sebi u trećem licu, izabran sa 16 glasova za i jednim uzdržanim. E sad, dakle, proceduralno ponovo, jel da, sad ja kao novoizabrani predsednik predlažem svog zamenika, opet shodno dogovoru između stranaka pre nego što smo se konstituisali kao Skupština, dogovoreno je da moj zamenik, što je logično, bude iz najveće stranke i da to bude gospodin Bakarec, te ga ja ovog puta predlažem. Ko je za? Ko je protiv? Ko je uzdržan? Ja. Dakle, konstatujem da je sa 15 glasova za, jednim uzdržanim i jednim glasom protiv, gospodin Bakarec izabran za potpredsednik, odnosno zamenika predsednika, i čestitam ovim putem. Dozvolit ćete mi ipak, bez obzira što se radi o možda kršenju procedure, ovo sad već više nije zvanični deo sastanka, dakle, zatvorit ćemo ga, završit ćemo ga ovim izborima, da zaista kažem nekoliko rečenica. Mislim da je pred nama jedan ozbiljan posao koji, dakle, pruža nekoliko komparativnih prednosti u odnosu na druge odbore. Dakle, svi drugi odbori reperkutivno moraju preuzimati političke, etičke i ostale modele stranaka kojima njihovi članovi pripadaju. Mislim da smo mi u situaciji koja je malo drugačija. Mislim da su kultura, informisanje, nauka nad političke vrednosti i u tom smislu, dakle, mislim da možemo raditi mimo tih iskopanih političkih rovova koji su, priznaćete, izvesno prisutni. Dakle, na nama je da se borimo da kultura i informisanje, naravno, ali prvenstveno kultura, dobije bolji status, da ta nadpolitičnost, jel tako, doživi verifikaciju kroz uvećane procente koji će se izdvajati za kulturu i informisanje, i mislim da u tom smislu smo pred jednim zajedničkim ciljem. Prosto sam duboko ubeđen da
sva ta naša stranačka podeljenost, pripadnost drugačijim političkim etikama, estetikama, poetikama i tako dalje, tako dalje, u ovom odboru treba da bude najmanje zastupljena. Dakle, još jednom radujem se budućoj saradnji i ovim zatvaram. Da, ja sam hteo samo. Izvinjavam se. Hvala. Pa ja ću kratko, ja sam hteo da izrazim zadovoljstvo i da se ponadam da upravo će se dešavati ovo o čemu je gospodin Kovačević govorio, da se ovde nećemo baviti politikom, nego zaista da ćemo se baviti ovim što je sadržina, suština ovoga, dakle i kulturom i informisanjem, i uvek ima mesta da se uradi više, da se uradi bolje. Samo jedna, pa mislim da je to značajna informacija za kolege koji nisu bili poslanici u prošlom sazivu. Znači, prošle godine kad smo usvajali budžet, vodili smo računa, znalo se naravno da će biti izbori i da će biti veća prisutnost opozicije u ovom parlamentu, i prvi put je budžet za kulturu prešao 1%, što inače i evropski standard, i uvećan je za 2 milijarde dinara budžet za kulturu Republike Srbije, što je jako značajno. I samo da podsjetim da smo u proteklih 10 godina, ja to pažljivo pratim, pa i ovu oblast, da nikad više nije urađeno u oblasti kulture. O tome svedoče i ona silna pozorišta koja su otvorena i silni spomenici koji su podignuti, i uopšte jedan odnos, ja bih rekao, kulturan, koji se nadam da ćemo gajiti i na ovim sednicama i u ovom parlamentu, i puno uvažavanja. I mislim da smo na ovom samim izborima i na onom međustranačkom okruglom stolu pokazali dobru volju i pomirljivost, i nadam se da će to ostati tako, zato što i na ovom odboru i u Skupštini treba da radimo ovaj za dobrobit građana i da oni to osete, a nadam se da će, nema razloga da ne bude drugačije, da će i opozicija biti zadovoljna i da ćemo zajedno raditi na tome. Toliko, hvala vam. Ok, hvala lepo. Dakle, ajde nek onda uvek bude pravilo ponašanja da predsednik ova bude poslednja na ovim sastancima, prva i poslednja, naravno, uz svest da sam samo prvi među jednakima i ništa drugo. Da, ostavljamo, čestitam. Hvala lepo i ja vama čestitam i zaista se nadam uspešnoj saradnji, jer smo u oblasti koja je vrlo, vrlo značajna. Postavit ću vam jedno retoričko pitanje za kraj. Znate li ko je bio na čelu Rusije u trenutku kad je Dostojevski pisao Idiota? Postoji jedna latinska poslovica Ars longa vita brevis. Znate li ko je bio premijer Jugoslavije u trenutku kad Saša Petrović snima Skupljača Pjevića? Ne verujem, to znam. I ne treba. Ne verujem, ne, ne, nije. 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 Neko još stari. Dakle, ovo je samo bila ilustracija toga koliko smo na jednom važnom zadatku, i naravno da ovi odbori treba da budu polemični, treba da budu, jer će se iz polemika rađati ideje i stavovi koje ćemo posle, nadam se, zajednički braniti. Jedan mali korektiv mog uvaženog kolege, gospodina Bakareca, svetski standard je 3,2% kada je kultura u pitanju. Sve ispod toga se smatra da ne postoji kulturna politika, nego da je kultura na nivou incidenta. A naš zajednički cilj će biti da to podignemo do 3,2 u recimo naredne 4 godine, koliko bi ovaj odbor trebao da traje, ukoliko se nešto u politici uopšte može predviđati i planirati, ali koračić po koračić, strategijom zadatih ciljeva, ne možemo odmah tražiti 3,2, ali dok dete ne zaplače, majka ga se ne seti, tako ćemo i mi. A je sad jedno pitanje za dame i gospodu iz SNS-a, znate li možda ko će biti ministar kulture? Ne još. Molim? Ne, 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 pa prosto to će nam biti osoba na koju ćemo biti upućeni, zato vas pitam, možda znate mi. Zašto bi mi sada ovdje diskutovali? Tako to. Nije to diskusija. Ne, na pogu. Molim? Da bude sigurno će najbolje. Vrlo je bitno da taj čovek, odnosno ta osoba, bude kooperativna i da bude... Pa svi ministri kulture u ovih 10 godina su bili izvanredno kooperativni. Tako je. I čak naklonjeni prema opoziciji. I veoma važni zakoni. Hvala lepo. Nemojte da ovo pretvaramo u politički diskurs, bar ne na prvoj sednici. Bilo mi je zadovoljstvo što sam vas sreo i upoznao. Da, vidimo se. Hvala lepo.